Bruce Lee nije samo ikona martial arts, on je filozof. Đorđe Balašević daoista. To je daoizam. Svi vide lepotu kao lepotu sam, zato što postoji s druge strane ružnoća. To je opet taj yin yang balans. I ono što je Bruce Lee učio, što je zanimljivo, je u poemi 8, koja kaže najveće dobro je kao voda. Voda daje život 10.000 stvari, ali nikada ne nameće ništa. Ona teče, ljudi je odbacuju jer ne poznaju dao. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu NT, odnosno Nauka i teologija podcasta, gde govorimo o spoju nauke i teologije. Naš današnji gost je jedan od veoma dragih, dr. Aleksandar Santrač, profesor filozofije i etike. Dobrodošli. Hvala, nadam se da si dobro. Kako si? Hvala na pitanju, odlično sam, mada evo kreću kod nas malo toplije neke temperature, što znači da verovatno ljudi ne žele neke dugačke emisije koje ja inače propagiram od 2 sata i tako dalje, nego da sažeto to nekako obradimo neke konkretne teme. Tako da idemo direktno sa današnjom temom, dakle drevna kineska religija, taoizam ili daoizam kako ko izgovara. Svi su čuli za yin i yang, svima je to poznato, ali ja mislim da malo njih zna pozadinu od kuda to sve dolazi. Tako da, profesore, što bi rekli Englezi, podijum je vaš. Vratite nas malo u 6. vek pre nove ere u drevnu Kinu. Šta se tada dešavalo, kako je to bilo, okolnosti i tako dalje. Pa u to vreme imamo tamo renesansu kao što imamo renesansu ovde u zapadnom svetu, tako i Kinezi prolaze kroz neke cikluse i ta renesansa je doprinela da se razvoj ideja na jedan poseban način razvije. A kao i svi drugi narodi, Kinezi imaju kult predaka i duhovni, ritualni element i edukacioni element. Dakle, u to vreme Lao Tse i Konfučije, dve različite strane, ali u principu naglasak je na ritualu i na edukaciji. I to je reforma koja se dešava 2500 godina pre 2500 godina, to bi rekli oko 6. vek pre Hrista, gde postoje nove ideje, ali sazdane na dva temelja, kao što rekoh, edukacija i rituali. Edukacija je kod Kineza izuzetno važna stvar, prenošenje informacije na sledeću generaciju, a rituali pomažu toj generaciji da dođu u kontakt sa duhovima predaka, odnosno sa autoritetom koji stoji iza tih predaka i identitetom. O ovim temama bi se moglo govoriti u kontekstu Srbije i onog što se dešava u Srbiji sada, ali da se držimo taoizma. Najpoznatija izjava Lao Tsea da dao, kao što si ti rekao, ne izgovara se tao, nego dao, ne može biti izrečen kao večni dao. Dakle, to je nešto duhovno što ne može da se potpuno definiše i to je u prvoj poemi Tao Te Chinga. Za razliku od Konfučija koji je pravio možda više naglasak na duhovnom i etičnom životu, Lao Tse više baca naglasak na prirodni zakon. Kao što su stoici verovali u razum, u vrlinu i u prirodu. Dakle, to su tri temelja stoicizma, koji se kasnije pojavio u grčko-rimskom svetu. Tako kineska filozofija mnogo pre stoicizma je prepoznala neophodni balans između razuma, shvatanja metafizičkih stvari kroz razum, vrline, koja na neki način apsorbuje tu istinu i pretvara je u akciju. Eto, mi nešto treba da učinimo sa našim životom i konačno živeti u skladu sa prirodom. Dakle, ova tri temelja čine čoveka originalno čovekom ili ljudskim bićem. Ideja je vratiti se u ono što je čovek original, dakle, po prirodnom zakonu, ko je čovek, kako funkcioniše, šta je i tako dalje. U tom kontekstu Dao Te Ching, Dao De Ching, knjiga koja je napisana, kolekcija poema koju ćemo mi malo čitati danas, predstavlja u stvari tri elementa. Dao je put ili staza, De je vrlina u prevodu, premda može biti i akcija, ali jedna posebna vrsta akcije o kojoj ćemo govoriti. I Ching predstavlja spise, dakle kanon onoga što je tu izrečeno. Dakle, to je Biblija daoizma. I u toj Bibliji daoizma najviše se govori o Dao, naravno, ali se govori i o
vrlini koja treba da, kao što sam rekao, živi to što je u metafizici, što je taj dao. I na kraju to su poeme, dakle nije kao Biblija, nema stihove samo, nego ima poeme koje izražavaju ono o čemu filozof, odnosno učitelj Lao Tse hoće da kaže. Možda bi sad mogli da pređemo malo na interpretaciju onoga šta misliš? Može, mene samo zanima kako je to funkcionisalo, jer imamo i budizam koji se javlja u slično vreme, imamo konfučijanstvo, pa dakle kako su te škole funkcionisale istovremeno, jer mi nekako na našim prostorima navikli smo na jednu dominantnu religiju, tako Jeste. da šta se tu dešavalo još? Pa ta reforma uključuje pokušaj da se između ličnog života, individualnog života i kosmičkih realnosti nađe harmonija. Što je jedinstveno za istočnjački pristup realnosti. U zapadnjačkom pristupu realnosti mi imamo taj dualizam. Dakle, tamo u metafizici neki Bog, postoji božanstvo i postoji put, postoji otkrivenje i ja sada kao odvojeni entitet, ličnost, individua, čovek, pokušavam da pronađem tu istinu, racionalno, je tako, i da je živim moralno. Tako da postoji ta dualistička, takozvana dihotomija. Postoje dve realnosti, moja realnost i božanska realnost, koju ja treba da upoznam i s kojom treba da se stopim i tako dalje. U budizmu, a najviše u daoizmu, a malo manje u konfučijanizmu, mi imamo jedan drugi pristup realnosti u kojima harmonija čoveka i kosmosa već data, već u prirodi, u prirodnom zakonu. Dakle, ta harmonija se može narušiti onim što mi radimo ili onim što mi verujemo, ali ona je data kao dar univerzuma ili te realnosti koja u hinduizmu, budizmu ima drugu realnost, ovamo ima u kineskoj meditaciji neku drugačiju realnost. Ali taj sklad harmonije između čoveka i onog gde je čovek postavljen u kosmosu u kome mi živimo je jako važna ideja. Reforma pojava tih religija nije slučajna zato što se tada pojavljuje mirnodopski, jedan mirni period u tim carstvima i naravno kada nastane mir i kada nema puno krvoprolića i ratova nastaje ideja, nova ideja o kojoj se može razmišljati mirno ili mirnije, jel? I ta ideja se zove u filozofiji metafizička psihologija. Dakle, to je zanimljivo. Mi na zapadu imamo metafizičku teologiju ili metafiziku kao deo filozofije. Kao što rekoh, vrlo retko razmišljamo o konceptu zajedno, dakle ne odvojeno dihotomski, nego zajedno, jedinstveno o metafizičkoj psihologiji, što će reći čovek i ono što je u metafizici, ono što je u realnosti, ono što je u kosmosu su jedno. Jedna realnost, jedna celina, neodvojiva. Nešto od toga su pokušali Platon i Aristotel da govore o tome u Republici, u Nikomahijenovoj etici, ali to je ipak dualistički zapadnjački pristup. Jer kad kažem metafizička psihologija, na primjer, Platon je primetio da postoji koincidencija, postoji podudarnost između toga ko je čovek, strukturalno i kako treba organizovati društvo. Iz onoga što saznamo o kosmosu, o idejama, teoriji ideja. Dakle, to je inspiracija. Kod Aristotela isto. Individualni pristup realnosti utiče na to kako ćemo socijalno, društveno se organizovati. Dakle, moja percepcija čoveka je u podudarnosti sa time kako treba da izgleda država i kako treba da izgleda moral i tako dalje. Ali kosmički ta filozofija je bila ograničena. Sam Aristotel koristi Boga s malim rečim Bog koja nema puno veze sa judeo-hrišćanskom spoznajom Boga. Platon takođe vrlo neprecizno govori o teoriji ideja, gde ideju jako teško definisati. Naravno, stoicizam će to posle preuzeti i preneti na individualni nivo i zato je stoicizam mnogo bliži daoizmu i konfučijanizmu nego što su to Aristotel i Platon. Zašto sam ovo upoređivao? Zato što se tu radi o gotovo istom, ako ne vrlo sličnom vremenskom periodu. Dakle, očigledno celo čovečanstvo počinje da traga za nekim novim idejama koje mogu bolje da oslikaju jedinstvo između kosmičke strukture i čovekove duše, sa naglaskom na duši,
Ona uključuje i telo, ali u principu je ideja da se unutrašnji čovjek, ono što smo mi, uskladi sa harmonijom celog svemira i onog što je u metafizici. Hvala vam puno. Slažem se, čuo sam od mnogih ljudi da upravo to što su Grci nazivali bogovima, da je samo to nedostatak rečnika. Sad meni se postavlja pitanje, šta je onda dao po svojoj prirodi? Je li to neki bog, je li to neki koncept i Mhm, postoje li još mhm, neke stvari koje moramo da razumemo pre nego što uđemo u interpretaciju koju ste najavili i mhm. recimo yin i yang i tako dalje, što smo već pomenuli na početku i tako dalje. Da. Pa yin i yang se kasnije pojavljuju kao interpretacija onog što je daoizam. Malo možemo govoriti kasnije o modernom, popularnom daoizmu kod Bruce Lee-a, gdje on vrlo retko koristi te izraze yin i yang, što je jako zanimljivo. Dakle, reporter koji ga je intervjuisao 68. ja mislim, pita ga, jel to o čemu vi govorite, jel to yin i yang? Kaže, on se nasmeje i kaže, ba, tako, tako nekako. Dakle, i nije hteo da koristi taj popularni jezik koji ljudi znaju, nego je koristio citate. Dakle, Bruce Lee bukvalno citira Tao Te Ching ili Lao Tse. Pa da krenemo od Dao. Dao je prema razumevanju zapadne filozofije, dakle, mi smo svi zapadnjaci, ne možemo biti ono što nismo, dakle. Ja sam imao u svom razredu pre par meseci kineskinju i predajem Lao Tse i to je sad za nju potpuno ono prirodno, kao kad mi predajemo, ne znam, deo pravoslavlja ili razumemo šta je Kosovo ili tako dalje. Za nju je to potpuno prirodno. I ja pokušavam da je pitam o kineskim slovima i tako dalje i o kineskoj filozofiji kako izražava Dao i tako i mnogo mi je pomoglo u tome. Uh, Evo šta Lao Tse kaže. Kaže, pogledajte, ne može biti posmatran ili viđen. Dao je izvan forme. Poslušajte i ne možete ga čuti. Dao je izvan zvuka. Uhvatite ga, ali ga ne možete zadržati. On je neodrživ ili nezadrživ, ne možete ga zadržati. To je nešto što je nedefinisano, što je van ljudske imaginacije. To kaže Lao Tse. Stoji tamo i nema početka. Pratite ga, a on nema kraja. Ostanite sa tim večnim dao, ali se krećite u sadašnjosti. Dakle, ovde Lao Tse pokušava da objasni taj neobjašnjivi fenomen. Meni je zanimljivo ovde da kaže da ne samo da to nije božanstvo ili ideja u formi, u zvuku, ne možete ga videti, čuti i tako dalje, ili opipati ili iskusiti, nego kaže to je izvan imaginacije. Mi znamo da je Einstein rekao da je imaginacija važnija od znanja, čak i u nauci. Dakle, znanje, imaginacija i neka treća realnost, izvan svega toga. Jako je teško definisati šta je to i kako se to sada otkriva ako ja nemam imaginaciju. Ali činjenica da Lao Tse kreće od ideje da je to metafizički fenomen koji nema veze samo sa mnom. Ja nisam imaginativno stvorio Dao, kao što neki tvrde u hrišćanstvu da je moguće stvoriti imaginativno koncept Boga i tako dalje. Dakle, ovde se radi o tome da je Dao tu, dat nama u prirodi, kaže u sadašnjosti, ali je i večan princip, nema ni početka ni kraja. Taj princip ili ta realnost koja je dao je van svake ljudske imaginacije i konstrukcije. Dakle, ti ne možeš to izmisliti, ne možeš konstruisati. Ništa od ljudske percepcije, pet osjećaja koji su i Grci koristili kao početak znanja, ne može da ga detektuje. Prema tome, i sam vidiš da je to jedna forma jedinstva između metafizičke realnosti i moje svesti, koju možemo zvati nespoznatljivo. Ili možda u zapadnoj tradiciji, odnosno u istočnoj tradiciji teologija, apofaktička teologija. Mogu govoriti o onom što Dao nije, ali nikada ne znam šta Dao zapravo jeste. To je vrlo popularna apofaktička teologija u hrišćanstvu. Dao se može razumeti kao put ili kao staza. Ali taj put i staza je nešto što konstituiše ljudsku prirodu. Dakle, i čovek i kosmos, sve je na tom putu. Dakle, taj put i staza je već u nama. Ako posmatramo s filozofske tačke gledišta bitka,
Dakle, osnova filozofije je bitak. On to on, na grčkom kada obrneš zbog člana, nastaje ontologija, nauka o bitku, o biću, je li tako? Heidegger, bitak i vreme, biće i vreme. To biće nije jedno biće, to nije jedna individua, to nije jedna realnost, to je univerzalni substrat ili, kako bi rekli, podloga cele realnosti, osnova cele realnosti, taj bitak. Šta je u osnovi postojanja? Šta je postojanje? Šta znači biti biće ili bitak? Osnova tog bitka u daoizmu je Dao. Dakle, Dao je refleksija tog bitka i to zovemo ontološki fenomen. Možemo ga zvati i metafizički jer Dao nije nešto što je opipljivo, dakle, liči na Platonovu teoriju ideja, u nekom drugom svetu je, a ipak je vezan za ovaj svet kroz čoveka, jer mi smo tu. A, kao što je Lao Tse u jednom trenutku rekao kad su ga pitali šta je Dao, kaže, mi radimo, mi volimo, mi iskusimo stvari kao ljudi, čitamo knjige, idemo na liturgiju, bogosluženje i tako dalje, ali sve to nam neće puno pomoći da pronađemo Dao ako ne budemo išli dublje u spoznaju te staze, tog puta, tog fenomena koji stoji iza svega toga. Teorija skrivenog Boga u Starom Zavetu, mi posle možemo govoriti o uticaju na judaizam, daoizam, judaizam, hrišćanstvo, teorija skrivenog Boga se može po neki način uporediti na neki način sa ovom teorijom. Bog je tu, otkriva se, ali on u crnom oblaku, u Starom Zavetu. Dakle, crni oblak je tu, on se otkrio Mojsiju, ali ti ne znaš u oblaku, u toj tami, kako to svetlo izgleda, jer se sakrilo tamom, svetlo se sakrilo tamom. Tako da možemo i da o izmu govoriti o tom konceptu skrivanja Daoa i tako dalje. Sad možemo dalje ići na interpretaciju D, to je zanimljivo. I Wu Wei. Imamo tri koncepta. Dao, D i Wu Wei. Da li hoćeš da ja nastavim ili možda imaš neko potpitanje? Ne, nastavite, poslije ćemo neku diskusiju. Sad. Ajmo interpretaciju tekstova koje ste pripremili. Da. Pa ono što je zanimljivo kod daoizma, onaj koncept koji mi slabo razumemo u zapadnjačkoj filozofiji, teologiji, uopšte i u crkvi, je koncept tišine. Dakle, Dao se pronalazi u tišini svog sopstvenog bića i bića kosmosa. Nepromenljiv je, nikada se ne menja za razliku od ljudi. Evo, mi ne da se menjamo, nego gledamo ovo lišće ovde kroz prozor i mislim se to lišće nije postojalo cele zime, znači, bilo je golo drvo i gole grane. A sad je sve zeleno oko mene. Međutim, na jesen, šta će se desiti? Opet će to lišće da padne i tako dalje. Podsjeća na sve generacije, Grci su to učili, na sve generacije ljudskih bića koje će se roditi ponovo, pa opet umreti i ciklus rađanja i smrti se nastavlja kao u prirodi ovaj ciklus lišća i tako dalje. I čovjek se pita šta je smisao celog tog ciklusa. Pa smisao tom ciklusu daje Dao. Dao je iza tog ciklusa. On mu daje smisao, daje mu poredak, daje mu neki cilj. Vrlo je slično stoicističkom logosu. A opet taj logos imamo i u Novom Zavetu. O tome možemo kasnije govoriti. Tako da je C.S. Lewis, jedan od najvećih britanskih apologeta, voleo princip Dao da primenjuje u hrišćanstvu. U suštini ga je koristio za interpretaciju Hristovog dela i lika i tako dalje. Vrlo često se kod Lao Tsea Dao izjednačuje sa nebom, pa opet sa zemljom. To je taj yin i yang o kome si ti govorio, princip svetlost tama, nebo, zemlja, muško, žensko i tako dalje. To je naravno prisutno kod Lao Tsea. Ali da pređemo na jedan drugi kosmički princip koji se zove D, sa naglaskom na T je kad se piše, ali D je naravno u izgovoru. Ono što je zanimljivo kod D, to je što se prevodi sa vrlina. Dakle, jednom kad sam shvatio ili nisam shvatio šta je Dao, ali sam iskusio to u sebi. Dakle, daoizam radi na iskustvu, ne toliko na razumevanju. Iskusio sam da moj ego mora biti out, oslobođen svog ega, ja se moram stopiti sa tim Dao putem ili stazom ili iskustvom
postavlja se pitanje šta je onda vrlina, šta je ta akcija u kojoj će čovek naći tu harmoniju, taj mir. U judaizmu Božji zakon, u hrišćanstvu Hristova načela, kod Aristotela etička načela, umerenost, kako se vrlina praktikuje, dakle to je čitava filozofija kod njega. Kod Platona, naravno, vrlina je prepoznavanje, prvo si u neznanju, onda prepoznaš šta se dešava i onda pronalaziš kako da deluješ. U daoizmu i u istočničkim filozofijama vrlina nije nešto što ti namećeš kosmosu. Dakle, ja sad odlučim da budem dobar. Dakle, kosmos, ne znam, je zao, pali smo u greh i tako dalje. Sad ja odlučim da budem dobar i sledim neke principe i ja postanem dobar. Je li tako? Dakle, više nisam ono što sam bio, nego sam postao dobar. To je po daoizmu jedna vrsta nasilja nad kosmosom i oni osuđuju zapadni svet da sve ovo što smo mi konstruisali sa modernom tehnologijom, sve što smo stvorili, sve što jesmo, je u stvari nasilje nad prirodom. I to nasilje nad prirodom se nama vraća kao bumerang, kao negativni element, tako da mi stradamo. Mi nemamo tu harmoniju jer smo uništili prirodu i nismo razumeli šta je taj D. Taj D kao vrlina nije nešto što ja radim u daoizmu. To je refleksija onog što ja jesam kad se stopim sa univerzumom, sa kosmosom. Dakle, vrlina je otvorenost. Ja bih rekao, obično studenti pitaju, objasnite kako D deluje. D deluje kada se mi iz nekog razloga otvorimo univerzumu i tom kosmosu i tom prirodnom zakonu. Akcenat je na prirodnom zakonu. Ovo je etika prirodnog zakona, samo što je modifikovana kroz jedan primitivna forma jednog prirodnog zakona. Prirodni zakon kaže, priroda je data i mi imamo dobra, sva dobra prirodnog zakona. Čovek postoji, život, rađanje, sve ono što mi radimo kao ljudi, edukacija, nove generacije, to su sve dobra prirodnog zakona. Kod daoizma ta dobra su deo prirode i mi treba da uđemo, treba da se otvorimo tom kosmosu i toj prirodi da bismo shvatili šta je vrlina. To je vrlina, a ne nešto što ja činim ili nešto što ja hoću da nametnem realnosti, ali tako dalje. Bilo bi zanimljivo pitati daoiste šta znači recimo voleti neprijatelje, jer je to aktivnost koja se na istoku jako ceni i poštuje, ali opet ne verujem da oni to tumače u kontekstu ikakve aktivnosti i ikakvog delovanja, nego otvorenosti ka dao. Dakle, D je jedna otvorenost ka dao, prepoznatljiv u dao. I zato je tajna života u toj otvorenosti. A ta otvorenost podrazumeva pražnjenje. I ono što je direktno Bruce Lee citirao iz ove knjige, Dao Te Ching. Isprazni se od svega. Neka tvoj postane miran ili staložen. 10.000 će ustati i pasti, a svi očekuju povratak svom sopstvenom selfu ili sebi. Oni rastu, oni se razvijaju i vraćaju se ka izvoru. Vraćanje ka izvoru je mir, harmonija. To je put prirode. Ovo je 16. poema od Lao Tse. Dakle, to je nešto što je Bruce Lee iskoristio da isto u svojoj filozofiji, naravno, veština koja je imao. Dobro, njegovi filmovi su uglavnom gluma tih veština, ali u suštini on je studirao filozofiju na University of Washington, je bio jako popularan daoista u Americi, jedan od prvih daoista u svetu modernom. I ideja budi kao voda, ajde da uzmemo to, na primjer. Dakle, jednom kad si se ispraznio, jednom kad si otvoren ka tom univerzumu, ka toj dao realnosti ili metafizičkoj realnosti prirodnog zakona, onda kaže Bruce Lee, se ponašaš kao voda. Ako staviš vodu u ovu šolju, ona će postati ta šolja. Ako staviš vodu u koji god oblik staviš vodu, voda će to postati. Staviš vodu u jedan kvadrat ili jednu kocku, voda će postati kocka.
Gde god da je staviš, šta god da uzmeš, ona će se adaptirati i posle. Dakle, ideja cele priče je idi kroz život kao reka, kao voda, adaptiraj se, zato što nisi ti u pitanju, nego priroda, prirodni zakon koji treba da reflektuješ u svom životu i tako ćeš naći taj mir i tu harmoniju. Ovo je dosta depersonalizovan pristup u smislu nije odnos sa ličnim Bogom, nema otkrivenja, nema moje reakcije, vere, nade, ljubavi, jel tako, koje imamo u hrišćanstvu. Ovde je više ideja da se adaptiraš s prirodnim zakonom, odnosno da ideš sa dao, sa D, o tom otvorenošću i dolaziš do Wu Wei. E sad možda da objasnimo taj Wu Wei ako ti nemaš neko potpitanje. Možda imaš neko potpitanje da razbijemo monotoniju govora. Pa nemam posebno, ali ne mogu da glumim da sam nezainteresovan kada pomenete Bruce Lee-a. Šta još mislite o njemu? Zato što mnoge priče postoje i konkretno i za njegovu smrt, da li je stvarno umro, na koji način i tako da. Imate li neki komentar za njega, pošto ono jako ga gotivim? Da, ima samo 12 do 15 teorija o tome kako je umro, tako da bismo mogli da ostanemo do ujutru. Ali poenta cele priče je da vrlo je malo verovatno da je slučajna smrt, ali je moguće, mislim, od lekova i za glavobolju i od toga što nije mogao da ih podnese, jer ima neko stanje koje možda nije poznavao i tako da. Sve je moguće. Bruce Lee nije samo ikona modernog teatra ili modernog filma ili svih tih martial arts. On je filozof i njegova ćerka, koja je jedina, nažalost, ostala živa od te familije, jer je i Bruce Lee sin Brandon izgubio, jel, nažalost, život, tragično. Opet, da li slučajno ili nije, to je diskusija. Ali jedina preostala osoba je ćerka, ona je napisala knjigu Budi kao voda, Be like water. Dakle, ta knjiga treba da se prevede na srpski, ako već nije, možda je već i prevedena i na druge jezike se prevodi, je oličenje daoističke filozofije kroz svakodnevni život. Ustanem ja ujutru i šta treba danas da radim da bi našao harmoniju i mir. Ona o tome govori. Ide poglavlje kroz poglavlje i govori o fantastična literatura. Ja sam je konsultovao jednom i kontaktirao za jedno poglavlje i čast, velika čast, pričati sa njom, ćerkom od Bruce Lee-a, ali moj san je da imamo intervju ovako kao s tobom, pa da malo popričamo o njenom ocu i tako da. To je moj san, valjda će se ispuniti jednog dana. Ona živa u Kaliforniji, naši godine, otprilike 50 plus. I ona se trudi da njegovu filozofiju pretoči u svakodnevni jezik i u psihologiju uspeha. Kao što sam rekao, daoizam je metafizička psihologija. I svi koji se bave psihologijom bi rekli, pa ovo je fino. Naravno da je fino, zato što govori o realnosti ljudske prirode onako kako je ljudska priroda nama data. Nema nikakvog nametanja, nema nikakvog nasilja nad tom prirodom, kao što je Nietzsche govorio recimo za hrišćanstvo, da postoji nasilje nad našom prirodom koja ne reflektuje ono što hrišćanstvo zahteva i tako dalje. To je duga priča. Da se mi vratimo na Wu Wei, da završimo možda tu, jer ti imaš naravno neka pitanja vezana za to. Što se tiče Wu Wei, to je Bruce Lee uopšte daoizam definisao kao prirodna neprirodnost i neprirodna prirodnost. Yin i Yang. I zato su ga i pitali u intervju. Misliš Yin i Yang? I Bruce Lee kaže da, to je to. E sad šta to znači? To znači da kada ja imam akciju u prirodi, čovek hoće da menja prirodu. Čovek je što kaže Marks, homo faber, čovek stvara. Je tako? Mi stvaramo. I sreća čoveka nije u tome što konzumira. To sam pre neki dan pročitao u jednom mudroj izreci. Sreća čoveka je kad stvara. Dakle, onog trenutka kad ti počneš samo da primaš, da konzumiraš, ti se dehumaniziraš. Kad počneš da stvaraš ideje, nešto rukama stvaraš, nešto gradiš u svom životu, onda postaješ srećan. Zato što je čovek tako dizajniran i stvoren. Ili je evoluirao tako. Ajde da damo kredit i onima koji veruju u to. E sad, Wu Wei, prirodna neprirodnost i neprirodna prirodnost. To znači da priroda postoji tamo, a moja neprirodnost, moja akcija mora da bude jako mekana, soft. Jer ako ja namećem prirodi previše, kao što
današnji daoisti uče da zapadna civilizacija radi, ja uništavam prirodu tehnologijom. Dakle, ja ne smem da budem toliko u tehnologiji da prirode više nema. A odete kroz moderne gradove, gde je priroda? Tu i tamo neki park, tu i tamo neko drvo, jel? Sve je beton, sve je užasno antiljudsko i antikosmičko. O tome je Bruce Lee govorio. Mora postoji taj balans između prirodne neprirodnosti i neprirodne prirodnosti. Nekad ja moram da se aktiviram u prirodi, moram da menjam stvari. I moram da menjam stvari u svom životu, jer je i ljudska priroda deo toga. Međutim, to mora da bude u balansu jako nežno i jako suptilno i jako mekano, da se izrazim jezikom koji se koristi tu. Na primer, ja hoću da postanem bolji student. Imam ocene, ne znam, šestice tamo. Koja je sad najniže tamo u Srbiji? 5 uvek je bile, a? Petica, da. Na Da. fakultetima je. Pa da. I sad ja hoću da postanem bolji student. Hoću da imam osmice, devetke, desetke i tako. Hoću da budem dobar student. Međutim, uvek postavljam sebi pitanje, to ja često studentima govorim, po koju cenu ćeš ostvariti taj cilj? Dobro je biti bolji, dobro je uraditi i ovo, ali ako ćeš ti u procesu izgubiti svoje zdravlje, živce, prijatelje i celu tu harmoniju poremetiti svog života, onda se postavlja pitanje da li je to vrijedno toga. I šta se tu poremetilo? Hoću da imam $1.000.000. Je moguće u Americi da obična srednja klasa dođe do $1.000.000? Moguće. Možda ne više ovih dana, ali do nedavno je bilo moguće. Međutim, opet ste postavlja pitanje, po koju cenu? To je to što moja priroda treba da ostane verna kosmičkoj prirodi i onom što ja hoću da postignem, to je ta realnost. Ali ako se taj balans naruši, takozvani yin i yang balans, onda mi stradamo, a po budizmu opet imamo 4 razloga zašto stradamo i 8 puteva kako izaći iz stradanja, a po daoizmu to ne postoji, mnogo je jednostavnija filozofija. Po daoizmu vrati se onom što je priroda. Gde si ti video, na primjer, ja i ti, evo možemo pogledati, sad se dešava promena klime, da pogledamo u prirodu. Gde priroda uopšte žuri? Priroda nigde ne žuri. Evo pogledaj ovo drvo kad se razvijaju ti listovi, što sam spominjao lišće. To je jedan spori proces koji čak ni ne primećujem. Tako i s čovekom. Čovek previše žuri da sebe nametne prirodi, da pobedi, da nadvlada prirodu i tu daoizam kaže tu je problem, tu je srce problema svih naših iskušenja i stradanja i zla. I naravno da je daoizam za svako moralno dobro, protiv ubijanja i životinja i tako dalje, istočnička filozofija, zato što je to sve deo prirode gde mi moramo imati taj nežni dodir s prirodom. Odnosno ići kroz prirodu i sa našom prirodom vrlo nežno, vrlo polako i prepoznajući i uživajući u sreći kada prepoznaš dao. To je u principu jedan suma sumarum daoizma. Da li nama zapravo fali tog aspekta yin, jer prema nekima kažu da naša moderna kultura često veliča yang, odnosno ideju bržeg, većeg, boljeg, dominacija, moć, borba Muškog, za da. svoje stavove, Da. nepokolebljivost, sukob, nametanje promene. Dok yin je nekako pasivniji, fleksibilniji, otvoreniji za prilagođavanje, menjanje i tako dalje. I Da, sve se to smatra slabošću danas. Tako da li nam fali jest. tog drugog? Kako da ne? Pa to je ono što kaže Lao Tse, bolje je biti ratnik u bašti nego baštovan u ratu. Dakle, ta tenzija da si ti ratnik, zamisli ratnika u bašti, on sadi cveće. On sadi paradajz tim rukama. Koliko je to tiho, mirno i polako, a on ratnik. On jedva čeka da izvuče mač i da odseče nekom glavu, tako? A ne, on ide ka yin, što ti kažeš, yang je tu, ali on ide ka yin, on pravi taj balans. I kad dođe trenutak da ratne veštine zatrebaju, on je spreman, zato što živi u balansu. Oni koji žive u debalansu, koji su svoj život uništili debalansom, tu možemo sad pričati o svim raznim adikcijama koje su uništile naše telo i um.
i balans je narušen. Tako da mi ne možemo da funkcionišemo više u skladu sa prirodom. Neke ljude priroda ni ne interesuje, niti ih interesuju životinje, niti ih interesuje njihova ljudska priroda, ništa ih od toga ne interesuje, to je sve uništeno. Je uništen nekim, nažalost, narušavanjem tih balansa. A da li je možda yin yang neki odgovor na problem zla, zašto Bog Mhm. dopušta zlo? Pa odgovor je zato što je zlo deo istog novčića sa dobrim. Tako da li to možda može biti, postoje neke teodikeje poput izgradnja duše ili karaktera kroz te neke loše situacije, tako da može li se povezati? Pa da, to je ono što na grobu, imao sam čast da postavim grob Đorđa Balaševića, onaj deo njegove poeme, nema bele bez crne, je li tako? Đorđe Balašević daoista, to je daoizam, Yin Dakle, poenta cele priče ovde je da dualizam ne postoji u toj filozofiji. Dobro i zlo u ravnoteži kao izvor dobra i izvor zla, ili bog dobra i bog zla, to je zoroastraizam. To je maniheizam, koji je Sveti Avgustin upao pre hrišćanstva. To je jedna filozofija koja je racionalna. Ovde toga nema. Vrlo je teško u istočnačkoj filozofiji da objasniš koncept zla. Šta je zlo? Eto, tu je priroda, tu je Dao, tu smo mi. Šta je zlo? Objasni. Možda bi mogli da kažemo u toj filozofiji da je zlo narušavanje tog balansa. U tome je zlo. Ali ova filozofija nije krajnji domen svega. Dakle, nikad ne treba uzeti jednu filozofiju, jednu religiju kao krajnju istinu. Jer zapazimo da ljudski traga za 3 stvari. A to su prepoznale grčke filozofe. Istina, dobrota i lepota. Te 3 vrednosti, ako nisu dobro definisane u određenoj teoriji filozofije ili teologije ili u nekoj od religija, mi uvek tražimo više, zato što naš traga za tim 3 idealima, 3 ideala. Ideal istine, dobrote i lepote. I oni treba da se praktično očituju u našem životu, a oni su već prisutni u realnosti. Kako će se ta 3 elementa očitovati, zavisi od filozofije koju prihvataš. Kod daoista već sam objasnio kako i sumnjam da oni uopšte imaju koncept zla. Naprimer, čitajući ove poeme, retko ćeš naići uopšte na koncept zla. Naići ćeš na koncept u poemi broj 2, ružnoće. Kaže, pod nebom svi vide lepotu kao lepotu samo. Zato što postoji s druge strane ružnoća. Ugliness na engleskom. To je opet taj yin i yang balans. Svi mogu znati dobro kao dobro, zato što postoji i zlo. Ovo je poema broj 2. Vidite, mogu da Ali upadnem čas, zato što isto govore filozofi za dizajn. Na primjer, neke stvari prepoznajemo da su dizajnirane i lepe i fino podešene, zato što postoje druge stvari koje nisu. tako je, tako je. Taj balans je u drugoj poemi. U 4. poemi on kaže, Tao je prazan sud. On je korišten, ti ga koristiš, ali nikad nije ispunjen. On je izvor 10.000 stvari, možeš da rešiš čvor, da odvežeš čvor s njim, možeš da ublažiš svoj pogled ka prirodi, pogled je taj aktivni, agresivni pogled, treba da si jedno s prašinom ili sa prahom, treba da uđeš u dubinu Taoa, a da u isto vreme budeš ovde prisutan, ne znamo odakle on dolazi, on je otac svih naših predaka. To je poema 4. I ono što je Bruce Lee učio, što je zanimljivo, je u poemi 8, koja kaže, najveće dobro je kao voda. Voda daje život 10.000 stvari, ali nikada ne nameće ništa. Ona teče, ljudi je odbacuju, jer ne poznaju Dao. To je u poemi 8. I onda on govori upravo o toj borbi koju ima onaj koji veruje u Dao, a to je da nikada ne ulazi otvoreno u konflikt, to je taj nežni pristup realnosti, i onda ulazimo u etiku. Ali etika nije vezana za koncept dobra i zla kao kod hrišćana ili čak i kod konfučijanista. Konfučinizam mnogo jači moral, mnogo jača etika.
I zato uče decu od malena. To ide, nešto ne ide, je li tako? Kod daoizma, ono što je privlačnost daoizma je ta otvorenost koja je individualna. Koliko se ti otvoriš, toliko ćeš primiti dao, odnosno živeti ga. Kaže 16. poema, isprazni sebe od svega. Neka tvoj bude tih ili miran. I onda kaže, budi kao car, kao kralj, ali nemoj misliti da si božanski. Budi božanski, ali nemoj misliti da si spoznao dao. Budi uvek jedno sa daom, zato što je dao večan. Iako ti telo umire, ali dao nikada neće proći. Dakle, postoje neke ideje ovde koje liče na grčku filozofiju, duša i tako dalje. Međutim, postoji i novi element te smirenosti, te harmonije i zato su daoistički monasi specifični za razliku od budističkih. Oni su stvarno povučeni od sveta u prirodu. Dakle, budistički monasi su često aktivisti, znaju da budu nekad i agresivni, politički i tako dalje. Daoizam uči pokornost svim stvarima i rad na sebi. Zato je daoizam postao popularan na zapadu, zato što govori i o psihološkom aspektu rada na sebi. Kaže, veliki dao, 24. poema, veliki dao teče svuda, i levo i desno. 10.000 stvari zavise od njega, ali on ništa zbog toga ne nameće. Ispunjava svoju svrhu tiho i ništa ne govori. Sve hrani 10.000 stvari, ali nad nikim ne vlada ili nad ničim ne vlada. Nema ciljeve, jako je mali, ali 10.000 stvari se k njemu vraćaju. A u isto vreme je jako velik. Ne pokazuje tu veličinu i zato je istinski velik. Poema 24. Ovo zaista podsjeća na poniznost Hristovu. I podsjeća i na neke druge elemente drugih filozofija gde je rečeno isprazni se od svog ega, probaj s poniznošću, probaj sa pokornošću prirodnom zakonu da živiš i tako dalje. Eto, malo sam citirao iz njegove knjige, mislim da nije loše nekad čitati, dati dokaz za ono što govorimo, da ljudi ne misle da izmišljamo stvari. Tako studenti nekad kaže, profesore, je li to vaša ideja? Je li vašu ideju treba da stavimo u ispit? Ja kažem, ni moju, ni vašu ideju. Nemojte u ispit stavljati, nego ono što Lao Tse uči. Ali zato treba čitati i istraživati, što je danas manje popularno. Da, nevjerojatno, jako mi se sviđa ta nenametljivost, ima tih nekih lepih stihova, tako da, Ima, da. odlično. Mhm. A, moje pitanje koje je za vas je vezano za malo filozofiju sada. Čuo sam od nekih filozofa i agnostika koji kritikuju teistički argument za Božje postojanje, Kalam, kosmološki argument. Šta je uzrok univerzumu? Ako pretpostavimo da ga ima. I onda oni kažu, pa ne mora biti Bog, može biti Dao, upravo ovaj koncept sad. Jel može po vama da Dao bude uzrok univerzumu? A, to je samo evolucija svemira, je li tako? Pa self-evolution, dakle svemir je sam od sebe spontano, jel, nastao. Dao Mhm. je taj poredak, ali svemir je spontano sam od sebe nastao. Ako primeniš racionalnost na stvaranje i koristiš argument koji je kosmološki argument, da mora postoji početak, s time se sad kvantni fizičari muče. Upravo sada o tome proučavam. Oni se muče s početkom. Ono što smo na Facebooku malo dotakli, ti si odgovorio. U prvoj sekundi je problem. Posle inflacija univerzuma nagla i razvoj sve četiri kosmičke sile i sve materije i tamne materije i svega, to je okej. Ali pre toga u prvoj sekundi od Big Banga, od samog početka do inflacije niko ne zna. Statistički, po podacima, žena je eksperimentalni fizičar, ona nije da izmišlja to. Dakle, kaže, podaci koje ona prikazuje, kaže, ne odgovaraju Big Bangu u toj prvoj sekundi, ne znamo šta ćemo s tim. To je jedan novi teoretski model sada. I sad ovi kažu, pa da, pa zato što je kosmos ciklični.
to se on skuplja i širi, zato u toj prvoj sekundi on ne može da se stupi skroz do početne tačke, on mora da ima taj neki element gde je odmah počeo posle da se širi, jer je kontrakcija limitirana, ne možeš ući u singularitet nazad u nulu svega. I tu sam primetio da se ljudi dan danas, najveći teoretičari fizike danas, muče sa početkom. Gledajući samo statistiku, samo podatke kako kosmos izgleda i šta kvantna fizika uči. A mučimo se i mi koji nismo kvantni fizičari, naročito ako smo religiozni. Mučimo se s početkom. I ja mislim da mi ne moramo da odgovorimo na sva pitanja o početku, ali ako idemo filozofski racionalno, mora biti prvi početak, zato što niko nije sam sebe stvorio, univerzum sam od sebe da evoluira je malo racionalna besmislica, naravno. I mnogi ateisti u razredu gde ja predajem kažu, pa dobro, ima smisla to. Ali onda sve se radi o osjećanjima. Čovek je biće osjećanja, a nije razuma i onda ti možeš sve razumne kategorije da im daš da početak mora biti. On kaže, ja bih ipak ostao ka mom. Ja osjećam da to nije. Tako da to je problem početka. I daoizam se s time muči. Kaže, Dao je bio u početku, šta je bio ne znamo, šta je bio početak. Ko je mogao da živi da vidi početak u postanju? Kaže, Mojsije imao viziju, možda imao viziju, a možda imao teološku interpretaciju, a možda imao nešto između. Kako mi možemo znati da postanak je samo vizija aktuelnih događaja ili je interpretacija metafora teološka ili je vrlo je teško govoriti o prvim početcima. Ni nauka, kao što vidiš, ni teologija, ni religija, ni filozofije ne mogu da objasne sve o početcima. To je fakt, to je činjenica. Da, recimo, jedan jevrejski skolar će reći da upravo taj izveštaj o postanju govori o problemu zla, jer u početku imamo da su neke vode pomenute, a voda je simbol zlog entiteta i tako da možda ima mnogo dubljih stvari nego što se mnogima čini. Ali da, ja sam razgovarao sa Gerald Schroeder, on je sa MIT-a nuklearni fizičar, on je uticao da se obrati Anthony Flew da postane teista, odnosno Odlično. teista. Ja. I on je rekao da problem je sa cikličnim univerzumom što nemamo podatke da svemir ide u neko urušavanje, u skupljanje, tako da ako bi bilo ciklično, očekujemo da ide kao opet nazad ka toj nekoj tački, tako da to je njegov bio neki odgovor. Ali, jeste, oni jasno kažu da nema dokaza za ponovnu kontrakciju. Ali ovaj veliki fizičar koji je dobio Nobelovu nagradu, zaboravio sam ime, kaže, nije još dokazano. Ne znam. Da, tako je. Sad, moje pitanje, šta taoizam kaže? Da li oni, prema tim tekstovima koje ste čitali ili nekim drugim tumačenjima, veruju da je cikličan univerzum ili veruju u neki početak? Ne bavi se tom temom u prvih 30 poema koje ovde imam pred sobom. On se bavi uglavnom definisanjem harmonije, kao što si video. U drugih 30 i nešto poema on se bavi etikom. Ali ne etikom onom što mi na zapadu poznamo kao čini to i to, nego etikom otvaranja tom dao, da u to D, to se zove D, jel? I u Wu Wei da to jako master, da to jako spoznaš, da to jako utiče na tvoj život, da imaš jako dobru harmoniju. Dobri ljudi nisu dobri zbog svoje dobrote, nisu svesni svoje dobrote i zato su dobri. Poema 38. A ludi ljudi ili glupi ljudi ili šta god, koji pokušavaju ili zli, koji pokušavaju da budu dobri, zato nisu dobri. Dakle, on se time bavi u ostatku poema. On se bavi time kako živeti dobro, zlo u svakodnevnom. Dakle, ne bave se oni kosmičkom realnošću toliko, sem onog što smo objasnili, da je dao nedefinisan i da niti je nastao, niti je stvoren, niti ima kraja, šta je niko ne zna i tako dalje. Malo je veg, što kažu Englezi veg, ono nedefinisana filozofija. Dakle, nije završen projekat. A ja mislim da Kinezi to vole tako, zato što su oni simbolična nacija, da. Oni uzmu taj dao i onda kroz kineska slova, oni su umetnici, oni stvaraju filozofiju tim slovima. Dakle, dao, de, čing, to su ti sve, jel? Piktoralna ili slikovita slova, gde oni čitavu filozofiju stavljaju umetnost. Dakle, kod njih je umetnost i lepota mnogo više naglašena u racionalnom nego na zapadu.
I zato je jako teško doći do racionalnih kategorija kosmičkog argumenta ili moralnog ili bilo ono o čemu smo ranije pričali kao racionalnu filozofiju zapada i tako dalje. Da, a uprkos tome, da li možete onako da konkretno odgovorite da li DAO može, pošto je sam kao pojam nedefinisan, čak ne znamo ni da li je uopšte teistički neki taj sistem, više filozofski kao što ste vi objasnili, da li on može da bude uzrok univerzumu, po vašem Pa to bi mišljenju? značilo da ima karakteristike božanstva neke i u nekim poemama ti imaš utisak, ups, ovdje kao da govori o Bogu, možda sa malim b, at least, ono, ali onda posle se iznenadiš kad vidiš da je dao jako prizemljen. I, kaže, dao je tamo i on je uzrok i on je izvor svega i on nikad nema kraja, ali dao si ti i ti si u dao i ono što radiš, dišeš, ti dišeš dao, ti tu je. Znači, mnogo je drugačija to filozofija od onog što mi poznajemo na zapadu. Ti možeš recimo da blokiraš dao svojim ponašanjem, ti možeš da ga izmanipulišeš, ti možeš da... Dakle, ne možemo tu govoriti o božanstvu kao takvom. Znači drugačiji je pristup, skroz je drugačiji pristup. Da, da, hvala puno. Evo, ja sam pričao nedavno sa Robin Collins, on je sa Notre Dame filozof, i on je baš Fino. argumentovao, da li vi ga znate, sigurno ste u kontaktu. Dakle, on kaže da je upravo argument za istinitost hrišćanstva to što ako postoji Bog, ako krenemo od toga, onda očekujemo da on bude nama blizu, da nam se otkrije, da kao što je u Isusu inkarnacija i tako dalje, da, i Mhm, onda mhm, Pavlove oni tekstove kad kaže da on bude u nama, kroz nas da deluje. Znači, mhm, očekujemo tako neki blizak, intiman odnos. A vidimo to recimo u taoizmu, odnosno daoizmu, da nekako Bog je i transcendentalan i imanentan i mhm, blizu i daleko, mhm. znači nekako vidimo neke sličnosti, ali sad mene zanima konkretno koje su razlike, koje su neke značajnije stvari između hrišćanstva, judaizma, taoizma, možemo malo i stoicizam pomenuti tako da. Može, može. Pa prvo, nijedna istočnička filozofija ti neće staviti prikaz ili objašnjavati personalnog ličnog Boga. To je nepoznat koncept kod njih. Samim tim i utelovljenje u hrišćanstvu, koje utelovljenje pada u vodu istočnoj filozofiji, dakle oni jednostavno ne poznaju taj koncept. Drugo što je različito jeste da u judaizmu ti imaš otkrivenje. Imaš 10 zapovesti i imaš interpretaciju 10 zapovesti i tako dalje. U hrišćanstvu imaš otkrivenje koje je utelovljeni zakon u Hristu. Dakle, nemaš samo principe načela, imaš ličnost koja na neki način utelovljuje sve te principe. U daoizmu, kao što sam rekao, ti moraš biti veran realnosti, dakle to je, ali ta realnost je prirodni zakon. Evo ti jedan primjer, u 46. poemi sad sam pronašao. Oni koji znaju, oni ne govore ništa. A oni koji govore, ništa ne znaju. Dakle, ja i ti, pošto sad govorimo, ništa ne znamo već. Po daoizmu. Začepi svoje usta. Čuvaj svoja osjećanja. Pazi na oštroumnost. Tvoje probleme pojednostavi. Sakri svoje svetlo. Jel? Nemoj da se pokazuješ. Budi jedno sa prahom zemaljskim, jer s njim si u primarnom jedinstvu. Primarno jedinstvo je sa prahom zemaljskim. Oni koji su ovo stanje doživeli, oni ne razlikuju između prijatelja i neprijatelja, između dobra i zla, između slave i između sramote. To je Vidite, mrak to je simbol neke poniznosti ili šta? Jel možete objasniti jest, to? to je najviše stanje bića po daoizmu. Najviše stanje bića po daoizmu je ići sve manje i manje sebe. Znači do egolessness, uništavanje egoa kao u budizmu. Ali ovdje je malo drugačije. Sve manje i manje sebe, sve tiše i tiše, sve više budi jedno s prahom zemaljskim. Budi ništa. Ja mislim da taj daoizam kao i budizam pokušava da prevaziđe stradanje. A šta je stradanje po budizmu? Želja. A šta su želje ovdje u daoizmu? Nametanje realnosti, nešto, onaj debalans o kome smo pričali. Kako se rešiti te tenzije i tako dalje? Vrati se u ništa. Budi ništavilan. Eto, to je poruka koja je daleko drugačija od hrišćanstva. Naravno, ovdje nema vaskrsenja mrtvih, nema nade, kao što sam rekao, vere u šta, kad je već dato. U hrišćanstvu nije dato, u hrišćanstvu je sve očekivanje, zato imaš veru i nadu. Imaš ljubav kao akciju.
Na primjer, apostol Pavle kaže, ljubite se iskreno. I onda kaže, činite jedan drugom dobro u ljubavi. Dakle, ljubiti se iskreno znači da ja tebi činim stalno dobro, da ti želim dobro. To je ljubav. Nema toga u daoizmu. Ja ne mogu od ovo što sam ovde sve pročitao, ja nisam video definiciju ljubavi u tom smislu. Daoizam je jedno vraćanje u ništa, ali koje će biti jako pozitivno za tvoj um i za tvoje biće. Zato što je tako realnost organizovana. Ciklus, život, smrt, lišće sad zeleno, sutra žuto i ti ćeš biti danas zelen, sutra žut i ti ćeš umreti, pripremi se za taj ciklus, utopi se u taj ciklus pre nego što stradaš jer namećeš nešto realnosti. I to je ono u 60. i nekoj godini kada idemo nazad podmlađujemo se, jel? A to košta, neki preparati podmlađivanja mogu da izazovu i rak i tako dalje, to su ozbiljne stvari, zato što ne možemo da idemo s prirodom, s tim tokom. Jel? Moramo da nešto namećemo i da menjamo sebe. Mnogo je drugačije. Šta si još pitao? Judaizam, hrišćanstvo i daoizam, tu smo negde. Što se tiče stoicizma, 3 temelja su, kao što sam rekao, razum, vrlina i priroda. I Marcus Aurelius govori mnogo o tome. Ja mislim da poenta Senekinog stoicizma, on je specifičan, zato što je samoubistvo opravdano. Problem stoicizma je što je samoubistvo opravdano. Evo viš, tu je sad beg koji daoizam nikako ne bi mogao da prihvati. To je beg od realnosti i beg od tog stapanja sa prirodnim zakonom, ali pošto stoicizam ima veliki naglasak na dostojanstvu čoveka, onda to je opravdano. Ali 3 temelja su vrlina, dakle budi uvek dobar, priroda, budi uvek jedno sa prirodom i naravno razumsko razumevanje realnosti, samo ono što je po prirodnom razumu. Pa evo samo, htio sam još pre da vas pitam vezano za sličnost kada kaže Isus Boga niko nikada nije video, odnosno kaže evanđelista, je li tako, Boga niko nikada nije video, nego ga je Isus, Sin Boži, javio. Međutim, isto imamo u taoizmu kao da on je nekako neshvatljiv, nikoga nije nikada ni video i nekako mi ta sličnost zapala za um. Fino, pa da, imaš i u judaizmu, Bog je u mraku, Bog se sakriva u mraku, u mračnom oblaku. To je apofaktički pristup. Mnogo ima paradoksa u daoizmu, kao što ima paradoksa i u hrišćanstvu, ali nije sve tako jasno. I kad bi sve kristalno bilo jasno, to bi bila savršena filozofija, a ona ne postoji. Evo da završimo sa 71. poemom. Kaže, znaš svoje neznanje i to ti je snaga. Ako ignorišeš znanje, razbolećeš se. Ako je neko bolestan, onda on nije više mudar. Mudrost i bolest su suprotne jedna drugom. Prema tome, nemoj biti bolestan. Znači, bolest se definiše kao nedostatak znanja, a znanje je upravo u neznanju, to što ne znaš. Ovo je slično Sokratu. Ovo je jako slično Sokratu. Imamo vulgarno neznanje, to je ono ne znam ništa. Nisam nikad ništa studirao i čitao, pa naravno da ne znaš ništa. To je glupost, glup. Čovek ne zna ništa. Ali Sokratov metodološka pristup neznanju je mnogo toga znam i sve više znam, sve se više otvaraju, tako kažem, te staze novog znanja, a ja sve više utvrđujem da ništa ne znam. To je Sokratov pristup. Ali to je više racionalno. Ovde imaš u kontekstu Deja. Šta je znanje? Šta ja treba da znam? Ideal kao što treba da se vratiš u prag zemaljski po daoizmu je da se vratiš u totalno neznanje. To je taj paradoks. Nije nama lako da to razumemo, mi smo zapadnjaci, tako da. Da, ok, hvala profesor puno. Evo za zaključak možete li nešto reći? Šta mi možemo naučiti kao hrišćani? Koji su pozitivni aspekti koje mi treba da prihvatimo ili usvojimo, koje možda nemamo ili su zanemareni? I eto šta biste poručili ljudima koji žele više da proučavaju taoizam? Pa ne znam, evo da uzmemo primer tehnologije tih modernih telefona i tako dalje. Imate 2 vrste psihologa koje govore, oduzmi nam to sve da se iscelimo, vraćaj se u prirodu i tako dalje. A druga vrsta psihologa kaže, pa ne, moramo se adaptirati novoj tehnološkoj civilizaciji, virtualnoj generaciji i tako dalje.
Daoizam je definitivno za vraćanje prirodi, ali svako, ja bih rekao, individualno treba da zna šta je njegov put te prirode. Ako ti sad mene nateraš da danas 3 sata provedem u šumi, ok, ja volim šumu, ali neko drugi će reći, wow, ovo je protraćen život, 3 sata u šumi, šta da radim ovde? Razumeš? Znači, dosta je individualan pristup prirodi. Šta je pristup prirodi? Za nekog je pristup prirodi kreativnost. On će danas da piše knjigu 10 sati, što je za nas wow, wow, ne znam, mislimo, ne samo da ne mogu to, nego zašto bi to radio u životu, pisao knjige i tako dalje. Dakle, jeste vraćanje prirodi, ali ne u bukvalnom smislu sedeti 6 sati pored reke i to je lepo i tako dalje, nego vraćanje iskonskom razlogu postojanja. Zašto mi postojimo? I ja mislim da nam tu daoizam otvara jedan ventil da prodremo u tu realnost zašto smo mi kao ljudi ovde. Nije idealna filozofija, naravno da ima paradoksa, ali ja sam naučio to. Naći mir, naći smirenost i naći način kako da definišem sve ovo što se dešava, a da ne izludim, jer mnogi od nas, nažalost, izlude od čitave realnosti i ne smemo više ni vesti da slušamo. Mislim, ja ih i dalje slušam čisto da budem obavešten, ali i emocionalna reakcija je drugačija. Kad počneš da čitaš, proučavaš i studiraš i doživljavaš ono što su ti ljudi pre 3000 godina ili 2500 godina doživeli. I za one koji hoće dalje da proučavaju, imate jako lepe ideje njihovih, u manastirima njihovih monaha, gde oni govore o smislu života i stapanju s prirodom. Sigurno da je lepši život provesti pored reke, u Brnari, gde je šuma tu i tako dalje, nego ove realnostima u kojima mi živimo. Ali ja mislim da svako individualno treba da nađe taj mir u njegovim okolnostima i da se vrati svom iskonskom razlogu zašto sam ja tu i šta je svrha onog što ja radim i zašto sve to radim. Sjajan zaključak, profesor Santaš, hvala vam puno na izdvojenom vremenu i što ste nas uveli u ovu široku temu i sasvim novu i mnogima, verujem, nepoznatu religiju ili da bolje kažem filozofskom sistemu. Tako da, dragi gledalci, hvala na pažnji, lajkujte, komentarišite, pretplatite se na naš kanal, ispod u opisu je račun za donaciju i vidimo se u nekoj narednoj epizodi. Čeka nas puno zanimljivih tema. Veliki pozdrav!